Pitanje za Miroljuba, od kad postoji Gehena? Gehena je, ili Gehinom na hebrejskom, to je jedna dolina od Jerusalima gde se izbacivalo smeće. I tu je to smeće se palilo i non stop je gorelo. I kako neko dođe i baci smeće, to smeće se zapali i gori dok ne izgori. Smeće ne izgorelo, pošto je tu stalno donosilo smeće, onda je to stalno gorelo. I onda su satanisti, ljudi koji su osuđivani na smrt, oni su bili tu bacani u tu Gehenu, to je dolina sinova Enomovih. I Gehinom. I onda se govorilo kad neko se ponaša destruktivno, on će da završi u Geheni. Kod je to prevođeno kao pakao. Ne postoji reč pakao. Se ta Gehena naziva, prevodi se sa pakao. Gehena ne znači pakao. Gehena znači dolina gde se spaljuje smeće. Kad se kaže da će neko da završi u Geheni, znači da će biti spaljen izvan grada. Biće uništen zauvek. To je Gehena, tako da Gehena postoji od kad su Izraelci ušli kad im je Bog dao hanansku zemlju i kad je formirana država Izrael, onda u tom nekom periodu je formirano to smetlište pored Jerusalima gde se spaljivalo smeće. Možda je postojalo to smetlište i pre nego što su Izraelci zauzeli Jerusalim.